Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije, da je u toku 208. dan protesta naroda u Beogradu. Dobro veče učesnicima 208. dana protesta naroda u Beogradu. Dobro veče medija. Sa nama večeras Branka. Branka, 208. dan. 208. A kad nije tu? Sinoć nije bila prisutna. Pa moram ja malu pauzu napraviti, ne moram ja biti baš ovde dežurna uvek. Neko će da me menja valjda. Evo Željko. Željko je bio. Jesi bio Željko sinoć? Bio je sinoć, bio. Popisao ko je sve bio. Bio je Željko. Ima svetska put, ko dođe, ko ne dođe. Ko je opravdano odsutan, ko je neopravdano. Opravdano, da. Branka, 208. dan protesta. Protest se nastavlja u Beogradu. Ali se dešava protest i u Rumuniji. Ne samo Rumunija. Dešava se svuda po Evropi. Berlin, Holandija, Beč, Nemačka. Dobro, rekla sam Berlin. Francuska, Italija, ima svuda. Jedino je kod nas ovaj mali žižak, još uvek samo tinja pomalo, valjda će da se krene. Mada ja ove što srećem, svi su se vakcinisali. Ne znam ko će mi se odazvati. Dobro. Kako komentarišete protest u Rumuniji? Pa znaš šta, oni su već jedan put pokazali da imaju energiju za velike proteste. Očekujemo od njih stvarno jedan dobar protest. Dođi Željko, ajde, priključi se. Oni imaju iskustvo. Oni imaju, dobro, imamo ime iskustva već godinama. Imamo iskustva. Pa mi smo njima i pomagali u tom njihovom protestu, pošto sam čula da je imala to već neki strani protest. Ali u svakom slučaju, ovo što se dešava po celoj Evropi, to je velika stvar, znači da narod je svestan da smo mi mnogo jači i ako im se suprotstavimo da ne mogu ništa. Masovno ako im se suprotstavimo. Nadam se da će i naši da krenu kad prestane kiša. Samo jedna riječ tu, ne, kažemo ne i to. Tako je, mi ne pristajemo i to je to. Znači ne pristaješ ni na što njihovo. I kraj. Oni ne mogu ništa. Njih je mnogo manje nego nas. I ništa ne mogu sprovesti bez našeg pristanka. Eto, to je to. Ima nešto još što bih htio da znaš. Branka, hvala vam puno. Hvala. Sarava večera za Aleksandar. Aleksandre, 208. dan. Kišni. Vremenske prilike baš i nisu za neko veliko protestovanje, ali održava se. Prisutno. Potreće, dok treba da potreće, mi smo tu svaki dan menjamo, a sad vidjet ćemo dalje za neku organizaciju, kad bar malo sunce. Kad malo bude bolji uslovi. Ali u svakom slučaju to što se dešava sad po tih protesta po Evropi, ako se sjećate da je kad je kod nas počelo, da su bili komentari, ne znam, i Mila Alešković i raznih tih preko neta, ali da to što se dešava kod nas, da će to kao cela Evropa, evo, to se sad dešava. Mi smo tad završili posao, oslobodili smo se, bar eto, nismo imali policijski čas i ne smeli se policijski čas. Iako je realno bila veća potreba za tim, ono, kad je bilo 7000 obolelih dnevno, nego u martu kad je bilo 200-300 ljudi obolalo. Tako da, znači, protesti ipak urade plodom ako su dovoljno odporni kao što su mediji. Jer, i da, ono što je zanimljivo, onaj prvi dan, moja procena da je bilo oko 35.000 ljudi, pa je bio fajt kuće s policijom, neki su se uplašili i nisu došli sutradan. Ali su zato mnogi drugi, baš zbog toga što se to dešavalo, sutradan došli u mnogo većem broju, mislim da je bilo bar duplo više ljudi s tog drugog dana.
Znači, i represija i sila ne može uvek da zaustavi ljude koji su odlični da odbrane svoju slobodu. Znači, to je to. Aleksandre, hvala vam puno. Dobro večer učesnicima 208. dana protesta naroda u Beogradu. Izvinite što vas prekidam razgovor. Da li možemo postaviti jedno pitanje? Da li ste pratili današnje medije i veliki protest u Rumuniji? Evo, konkretno mi smo... Konkretno evo mi izveštavamo... Šta se dešava? Šta se dešava u Rumuniji, veliki protest. Koliko ljudi? Ko ima naroda? Dosta. Okuplja se. Ajmo prvo, koji je motiv? Motiv je, traži se smena ministra zdravlja i šefa kriznog štaba. Aha, vezano znači za postojeću situaciju oko korona. Oko COVID-a, odlično. Svaka čast. Nisam znao za to, ali otpratit ću večeras. Evo, ekskluzivno na kanalu Media Group 011, protest iz Rumunije, 2 sata programa. Prilika da se pogleda šta se dešava na ulicama Bukurešta. Mm-hmm. Ja sam protiv malo Holandiju, malo Dansku, ranije... A ima i ostalih protesta, eto, i u ostalim zemljama, Austriji. Vidim, u Sloveniji je bilo pre neki dan, tako... Nije tako brojno bilo, ali je bilo, je bilo. Ali interesantno... Ne znam, sad da sam pričao to tebi pre neki dan, pre neko već... Zašto nema kod nas unutrašnje? To, zašto se ne pojave grupe ljudi unutrašnjosti kao i ovde kod nas, pa malo da odstoje, je vi? Spominjali smo ostale gradove, recimo Novi Sad, Kragujevac, Vršac, spominjali smo... Vršac to je bilo malo ranije, tako? Da, spominjali smo upravo i u razgovoru sa vama zašto nema tih protesta tamo, zašto ljudi jednostavno se ne okupaju ispred gradske opštine, drugo, vamo, tamo, mogu jednostavno telefonom da snime minut i po programa, mi ćemo to emitovati na našem kanalu i napisati da je to protest, recimo, primjera radi u Vršcu, u Novom Sadu, da se ljudi bune iz nekih razloga, da iskazuju jednu vrstu nezadovoljstva. U Nišu, oko konkretnog razloga je bio. Ali to je bilo tad, te dve subote, evo sad nema ništa. Da, izgubio se taj motiv, a to je interesantno, kako ljudi koji su bili tada, zbog tog motiva se nisu povezali oko drugih problema. Pre svega ovog generalnog problema koji imam. To me čudi. Čudi me zašto ljudi ne izlazi. Nemam objašnjenja. Ništa, hvala vam. Kad ne znam, pravi majstor.